kod nas ovde u našem kraju više takvih klasičnih sezonskih poslova nema. Zato što su te, a to što se kaže sezonska prasega, misle na poslove u voćarstvu i u poljoprivredi. Takve firme kod nas više ne postoje. Znači, mi više nemamo berbu sezonskog voća ovde. Imamo samo berbu jagoda, ali to su male površine i gde se mi takođe uključujemo. Drugi sezonski posao ovde više nema, kao što je zaranje, mi smo bili poznati po višnjama, toga više nema ovde. I trudit ćemo se da neke druge poslove iznađemo za naše članove. Međutim, moram reći to i pored toga što nije prijatno da je svake godine sve manje posla. Znači, svaka prethodna godina je bolja od ovu koja je u toku. Dokle će tako potrajati, ja zaista nemam neka predviđenja. Međutim, tu je niz takvih okolnosti dovelo do toga. Nije to samo u pitanju omladinske zadruge Pirot, već skoro sve omladinske zadruge, sem nekoliko iz Beograda, koje zaista još uvek sasvim korektno i dobro rade. Niz okolnosti, pre svega, novi poslovalci ne znaju prednosti, mislim da ne znaju prednosti angažovanja preko omladinske zadruge. Najbrže se dođe do radnika, najjeftinija je radna snaga što se tiče i poreza i doprinosa i sve obaveze oko papira preuzima omladinska zadruga. Takođe, omladinska zadruga po tumačenju ministarstva nije dužna da učestvuje na javne nabavke. Međutim, to niko ne poštuje. Takođe, se pojavila i vrlo velika nelojalna konkurencija u vidu nesakojakih agencija, i to ne iz Pirota, nego sa strane. Ovde dolaze agencije iz svih gradova iz Srbije, daju neke izuzetno niske cene u kojima se mi, kao firm, zadruga ne možemo uklopiti, ne samo mi, nego mi ne želimo da naši radnici rade ispod minimalca, koji je zakonom, barem ispod minimalca. Da budu neprijavljeni takođe, to nikad nismo radili, nećemo ni raditi. Delimo sudbinu privrede, nažalost privreda nam u regionu ne cveta, sem Tigre Tajersa, s kojim, nažalost, mi već deseta godina ne sarađujemo, nećemo mi, nego oni poštuju neke druge zakone koje se sprovode u Mišelinu. Tako da je vrlo, vrlo mali posao. Mi smo, recimo, prošle godine angažovali u toku godine, odnosno obavili smo nešto više oko 200 različitih poslova. A ako imamo vidim za samo pre 3 godine, da su bile preko 500 vrsta različitih poslova, a da ne pominjem pre 20 godine kad su bile po 3000 poslova u toku godine. To mi je samo jedan pokazatelj da situacija ne da nije sjajna, nego nije dobra. Mi imamo ovde naše članove koji razumeju situaciju i zaista činimo, stručna služba zadruge čini maksimalno napore da iznađe neke posle. Očekujemo da i ove godine barem ostanemo na istom nivou kao prošle godine, da budemo slabiji. Međutim, kažem opet, ako se ovako nastavi, ja ne vidim neku perspektivu omladinskog zadrugarstva, barem od Beograda i Južnije. Naravno što se mnoge zadruge zatvorile zbog toga što nemaju posla. I opet tvrdim da naša asocijacija nije dovoljno produžila na promociji omladinskog zadrugarstva, jer sve više je novih poslodavaca koji ne znaju prednosti omladinskog studentskog zadrugarstva koje pruža prilikom poslovanja. Nažalost, mislim da je to tako.